hod stazom nebeske svetlosti. Pošalji svetlo svoju i istinu svoju, neka me vode. I izvedu na svetu goru tvoju i u dvorove tvoje, Psalam 43, 3 stih. U ovim danima mnogih opasnosti moramo biti izuzetno pažljivi da ne bismo odbacili zrake svetlosti koje nam nebo u svoje milosti šalje. Jer ćemo samo zahvaljujući toj svetlosti moći da prepoznamo i razotkrijemo lukavstva neprijatelja. Nebeska svetlost potrebna nam je u svakom trenutku da bismo mogli uočiti razliku između svetog i običnog, između prolaznog i neprolaznog. Bez te svetlosti mi bismo posrtali na svakom koraku. Stalno bismo ispoljavali naklonost prema svetu, izbjegavajući samoodricanje, ne uviđajući potrebu za neprekidnom budnošću i molitvom, i Satana bi nas zarobio žive za svoju volju. Mnogi se već nalaze u takvom stanju. Odbacivši svetlost koju im je Bog poslao, oni posrću u mraku, ne znajući o što se spotiču. U životnoj knjizi Jagnjeta naći će se na kraju zapisana imena samo onih koji su se zaista hrabro borili u bitkama Gospodnjim. Oni se najusrdnije trude da prepoznaju svako iskušenje i odbace svako zlo. Oni su uvek duboko svesni da ih prati Božje oko i da se od njih traži najiskrenija vernost i odanost. Kao verni stražari, oni budno čuvaju prolaze držeći ih strogo zabravljene, da Satana, prerušen u odeću anđela svetlosti, ne bi ušao među vernike vršeći svoje smrtonosno delo. U belim haljinama pred prestolom Božjim neće se naći oni koji zadovoljstva ovog sveta vole više nego Boga i oni koji radije plivaju nizvodno nego nasuprot talasima. Svi koji žele da ostanu čisti i neiskvareni duhom i uticajima koji preovlađuju ovo vreme, moraće da vode tešku borbu. Oni će proći kroz velike nevolje i haljine svog karaktera opraće i ubeliti krvlju Jagnjetovom. Samo takvi će pevati pesmu pobede u carstvu slave.